O, neki već idu. Evo ih. Ovi su mi pobegli. Čekajte, čekajte. Ajde, Neško. Čekaj. Slikaj nas. Ali ko je radio, Mile, si radio? Jesmo, svi smo radio. Ne znam za njega da li radio. 40 primana sam posadio. Za koga? Za Pirot. Za Pirot. Deco, još znate ko je Tito? Ne poznajem gospodina. Ima, ima. Niste se upoznali.